Pozdrav, ljudi moji. Evo smo opet u Jovanovom kanalu. Imamo diamantske čizme i idemo dole da kopamo. Jel ti kopaš? Ne, pričam. Gde si, brate? Tata, nem pojma gde si. Svi ti uopšte i u rudniku. Ne u podrumu. Ne, ne kopaš da u podrumu, brate. Daj da vidim. Ne, u tvom rudniku, tamo, pravo. Ovde, ovde, jedan ili pravo? Pravo. Pravo, dobro. Ne, na tamo. Na tamo? O, da. Na tamo. Mislim da te vidim. Ja ću krenuti prema tebi. Jel ti krećeš dole? Da. E, vidim te. Zato što vidim nešto bijelo što trčkara prema meni. Jel ti vidiš mene? Da. Jel ti imaš kamen da popuniš ovo? Zbog Endermana. Ajde, popuni. Okej. Idemo. Okej. A šta ćem, brate, ovo? A ne, nemam. Morat ću izgleda da kopam ovaj metal. Tata, hoćeš li da zatrpaš ove rupe? Evo ga ugalj, da ne propustim njega. Pošto hoću njega da kopam. E, mislim da ovde nećemo stići do pećine. Daj, puku mi je. Ja moram kramp da napravim. A daj da si. Okej. Paukov... A ne, htio sam... Ugalj. Ne treba mi ova knjiga. Okej. Je tebi puko kram? Je. E pa i meni. Sad ću da napravim 3 metalna klampa. Ali za sad nek mi se ne peče ovaj metal. Evo mi radna tabla. Bla bla bla. E. Ja nisam ni morao. Evo ga. Evo ga. Jedan. Pa sad i za 3 imam. Pa za 3 imam. A napravit ću 2 ako ne. Okej. Nek mi se ovo peče. Baš me briga. Da li se ispekuju i ne. Jer je tamo bila lava. Čuo sam lava, nisam. I ovdje mi mogu Enderman. Tata. Zatrpaj ovo. Pošto mislim da ovde može Enderman. Ja može ovde Enderman? Ne, može samo na jednoj. Ne znam, ali hoću ja ovako, pošto vidi kako je nisko ovako. Ljudi moji, ljudi moji. E. To ne mogu da prokopam. A i ovo zatrpaj da sam...
Čekaj, ne možeš. Tata, zatrpaj ovo što sam ja kopao ugalj. A ne, ja mogu. Zatrpat ću sa daskama. Da mi je... A, evo ga. Dođi on. Zašto? Dođi. Jesi u dijamante našo? Nešto da sveći. Smaragd. Smaragd si našo. E, samo mislim da ovaj uzmet ima šmetan i kam. Da se, brat. A tam. Jesi mi smarak daš? Da, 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 da. Ali samo se pomeri u stranu, čujem lavo, ne znam da nije lavo, zatrpa malo ovo gdje iskačim. Zatrpa i ovo. Wow. Na kapljelo bi lava. Da. Ljudi moji, našli smo se, je to gore lava. A, ja držim baklju u drugoj ruci. I, a ja sam se bratom, a ne, a ja bi ti boj kazao da si pronašao dijamante. Pošto su meni boji dijamante. Neću sada da kopam ovaj ugalj. Ti prokopaj ovaj ugalj ako želiš. Ljudi moji, pronašli smo smaragd. Neću... Tata. E, ovde može sada da bude dijamant. Znam, ali pomeri se, to može lava da bude. A i dijamanti mogu. Okej, nema dijamanata. Zatrpaj ovo, pošto može Enderman ovdje da dođe. E, pošto sam ja čuo Endermana. Zato što znam, ja ću ovdje da kopam. I, verovatno ovdje može da bude i dijamant. I, a zašto, jesi li... A zašto nisi ti skupo taj emerald? Ti voliš emerald. Pa u preživljavljanju može kogod hoće da iskopa nešto. Znam da će da mi se svidi taj emerald, pa samo sve tebe da dođe. Da se ne stvaraju, brate, čudovišta. Evo ga već problem. A gravel, zna, gravel mi se ne sviđa, zna zašto. Pošto može da bude pećina i onda da brate šeta tu kriper i ako probijem tu pećinu da brate padne kriper. E zato ne volim gravel kad kopaš rudnik. Okej. Evo ga ugalj, ljudi moji. Ali ne, ovo ću morati malo. A onako, onako, za sad malo da imam, koliko imam, a ovdje, ovdje mi je kramp. Sada da postavim baklju, a ne, koliko
jako se brzo troši za ovih grabova. O, lava, lava, lava! Ne, ne moram da bežim. A ne, moram. Sad ću na ovom da kopam. Znači, ljudi, ovo je bilo za tren. I, a, tata, i, a mislio sam, a ja sad mislim da ću da pronađem dijamante. A kako bi me srećilo sada da pronađem gomilu dijamanta? To bi me, a to me jako sreće kad pronađeš toliko dijamanata. Brate, ja ne mogu, ja ću onda stati uvek da kopam. Tata, jesi li ti pronašao jedan dijamant? Nije. Znači, ljudi, opalite like. Odmah sada ako nađem dijamant. E, tata, sad sam pronašao lavu. Ali obsidijan. Čekaj, da li je ovo obsidijan? Tata, možda ovde negde budu i dijamanti. E, dođemo. Šta? Dijamanti? Šta je? Je pećina. Šta si pronašao? Je pećina. Je smaragd. E, da, dijamant! A lagao si me! Smaragd? Dijamant ili smaragd? Dijamant. Dijamant? I, aj boje što je dijamant. Evo ti stepenik. E, aj ovde sam vidio tebi ugalj. Pokopaj pošto neću da trošim ovaj kramp. Aj tako mi je drago što sam... Ta, lava, lava, lava. E, bio sam pronašao lavu. Tata, ja idem da ostavim ove dijamante, a ja ostavit ću smaragd i dijamant. Je! Okej, ostavio sam, ostavi neki dijamantski pikeks koji imaš. Pošto njega koristi kad kopaš obsidijan. A ne, nikad ne kopaju ovako ljudi, pošto ovako hoću da kopam. Pošto zamislite, vi kopate ovako i nađe vam lava. Komentarišite da li vam se to ikad desilo. I ovako nikad ne kopajte. Ja ću samo da pokupim kamen i to je valja malo kamene ljudi pošto meni treba uvek nešto da zatrpam da pokupim sad bežim pošto ovako hoću da kopam pošto pričao sam ovom odmah sada što može da se desi. A i baš je duboko ovo, brate, ljudi. E, a zamislite sada da nađem puno dijamanta. Puno. A ja volim dijamante baš. Tata! E, ovde može da bude lave. E, tata, vidio sam dijamant. Dijamant sam vidio, ali ovaj prokleti gravel mi smeta. E, ali smeta mi ovaj dosadni gravel.
Ja ne volim, u stvari i pesak je takav. Pošto znate li ljudi da on pada? Dobio sam kremen. Tata, sada želim da idem. Gde? Pa, neću više da kopam. E, idemo. I mislim da sam pronašao dosta divomanjata. A još plus sam smaragd pronašao. Pošto, vidite ljudi moji, imam 8 diamanata i 1 emerald. Stavit ću sa onim ostalim emeraldima. Al, nadam se da nisu pillageri došli. Pošto znaš da oni hoću da ukrade smaragd. Ali, ajde da vidimo. Možda on, možda su oni tu, možda nisu. Ti si iza. Sad čekat ću te. Ja sam, znači, odmah komentarišite ako niste. Nisu vajda pili, dobro nisu piličari došli. Pošto vidim dva golema živa. Ja ću da sakupim ove grudve. E, evo, znaš ti da napraviš sneška? E, pa treba ti da napraviš kocke, sneg kocke i treba ti bundeva jedna. E, tako se pravi snešku. Jel mi imamo bundevu uopšte? Nije. Mislim da nema u ovom selu. Jel ti i dalje imaš onaj kamp što je Ika napravio? Da. Onaj diamantski? Da. E, nemoj da ga trošiš, pošto hoću da uzmemo sa tim krampom obsidijan. A i treba će nam knjiga. Da. I evo je. Da. Ima u šupi riba. Nadam se da će maca ostati tu. Ajde. Ja te čekam. Ure, baš je brzo mrak. Ja sam mislio da ću odmah moći da pripitam onu mačku. Ja želim. I samo moram da ne udarim mačku. A da izvučem iz one provalije. E, tata. E, da vidiš. Evo tebi jedna riba. A ne, ja hoću da spratim. Zato što kako lep pogled, brate. Evo, evo sam. Jaj, brate, ljudi. Mnogo se čuje, bre. E, morat ću da vidim. A ovo daje jače. Diamantsko daje jače. E, očerostim emerald. Imam 3 emeralda. Ostavit ću ti kramp ovaj dijamantski u okolju. E, dolazi. Ajde, dolazi sa mnom. Gde? Pa idemo da pripitujem mačku. E, ali ja ću je prvo voditi do kuće. A ne znam kako se vodimo. Ja.
da zatvorim vrata. A gde je ta mačka? Da spri maču. Mislim da sam je vidio. Ona bi vas mirila. Evo ga mač. Riba. Daj. Riba. Tata, ne mogu da pripitujem ovu mačku. A ne, ovo je brza mačka. Ajde, jedi mačka. Daj brz. Sa mesom. Tata, ne može. Pa ne znam, možda ti treba mes. Ne, probao sam i sa mesom. E, možda treba presna riba, možda ne treba pečena. E, bit će problem. A sad ću da upecam ribu. Ja ću da pratim ovu mačku. Tata. Imamo problem. Ja ću morati da jurim ovu mačku. To onda problem za mačku, ne za tebe. Mač. Samo da ne padne. Tata, rešio sam problem. Dobro. Jel ti pecaš? Ne, vraćam se da napravim kran. A rekao si da ćeš da pecaš. Dobro, sad ću početi. Ako to ne uspe, onda ću morati da pitam Iku. E, tata, aj vidio sam neku pećinu gde se uliva jezero. Tata, a šta misliš da to istražimo, tu pećinu gde se... Evo, ja pecam ribu. Ja ću da te gledam. Okej, i, mislim, e, upeci, šta si upeci su? Sapski da ti je. Ko si ribu upeci? Evo, sapski da. Samo da izbacim neke nepotrebne stvari. Evo ti. Ovo je bilo ovako. E, neću Vuka da pripitam. Sada radim sa mačkom. Samo. Ajde, dobro, gde je mačka? Tata, imam problem. Mislim da... Ja sam izgubio mačku. Da, imam problem. Pa izgubio sam mačku. E, nisam izgubio. Dođe mačkice. Imamo problem, apet mi je, ne, a pobegla mi je mačka. Tata, kako, Ajde dođu bolj mačku. Tata, ne znam gde je mačka. Jak? A zašto hoćeš u tu pećinu?
od ovog da tritukujem, od ovog malog da tritukujem, mislim da ja mogu. E, tata, od ovog seljaka sada mogu. E, ima i drugi seljak, dva isto. Znači, dva ista seljaka sam vidio. E, i ja. E, ljudi, mislim, ne znam kad će da se završi ova epizoda i mislim da neću da gradim grad, pošto je ovo mnogo brdasto da bi gradio grad. Tata, a šta misliš da se borimo sa onim momcima? Tata, ali ja moram prvo da se okupim. Ja to čekam u kući. Kojoj? Ovoj našoj kući, gdje si ti? Da. Ja sam sad fufuova, spreman sam. E, ali, tata, ja prvo idem na terasu da gledam. Pošto vidi kakva mi je terasa. Svi ti ikad bio na ovoj terasi? Ja ovdje možeš šta hoćeš da gledaš. A i ovdje možeš da gledaš red. Znači, ljudi moji, ovdje možete red da gledate. A kako odlično terasa? Da ja hoću... A ne da spremim luk, onako, kao, a hoću da budem kao neki, mislio sam da nešto gori, ali ne gori ništa. Si li vidio nekog? Vidim pauk. Ja ću da ga gađam, da si ga vidio. Da ga ne bih prošli strelao. Imam, a neću boje. E, boje kad dođe red. A, ili kad dođe krik. Blalalala. To ljudi. Jeste. To ljudi. To. I mislim da je golem ubio kripera. Ja ću. Sad ne smem da jedem. Golem je protičio prema njemu. Okej, ljudi. E, vidio sam pauka i dva skeletona. E, vidim kripera. Ne! Napad njega. A tu je kriper. Jaj bre, sad ću kripera da ubijem. Evo ga. Eksplodirao je. Koga gađaš bre? Okej, Juni. Evo ga još jedan.
još jedan kriper. E, bio sam napravio zamku za kripera. Tamo ih ima ko mrava, bre. Idemo, ljudi. Ko ono? Vim skeleton. Sredio sam ga. Ua! Tata! Vidio sam zombija i kripera. Robin Hood i kriper. Vidio sam Robin Hooda i kripera. E, vidio me kriper. Ime to, e da gađa me Robin Hood. Da vidimo još jednu. Ne pojma. Samo znam ljudi da ih ubijam. Tamo je zombi. Sam. E, dovući ću ga. A hoću baš da ga dovučem. Zombi, dođi. E, ne, ne, ne. Tata, da si nestao. I pauka sam vidio. Samo da držim ovako mač. Mislim da sam vidio Robina Hooda. Ok, ljudi. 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 E, kriper. Kriper. Okej, ubili smo ga. I, ne, to je kokoška. Mislio sam da je neko drugi. Možda zeka sa crvenim očima. Znam. Okej, ljudi. Tamo je zombi. E, dan je još malo. Danje još malo ljudi. Sviće. Sviće, sviće, sviće. Tata. Ja idem da uzmem ono zvonu. Pošto hoću da stavim. Tata, dođi. Tata, ubio sam skeletona. Aj, malo mi je strela stao. Evo, meni je ostalo samo jedna strela. O, evo, je, daj meni luk, koliko ti je pun da vidim. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!